and get it. Last episode ćemo igrati Clash of Clans. Last episode igrati. Ja sam baš po Minecrafta, ali neće. Ne možem, znači ne mogu, znači da ostavim tu. Ja sam znači nikako nije opišten kodari koju aplikaciju koristim za snimanje. Za snimanje gotovo. Je bio. Ću samo otići taj klan. Je bio. Dok moj da postoje, ali ipak ću ne bavim. Sada praćem da tako. Ako idemo početi sa login. Ne moram ništa, ovo je vojka. Nekad vojka. Opa, ruku. Sjemen. Sjemen, vidite mi na town hall. Izveli, ja moram čuvarka, ja ne znam. Idemo kao neki konkestu. Treći je med. Med, town hall 5, idovi super. Šesti, prvi, treći, šesti, ok, super. Ovo je neko 60 cent. Sad bio najbolji. Sada Mirza. Mirza, a što je nakav imat. Dobro. Oh shit. To ću kam poslujem. Evo pet. Najbolje je bilo da sad med i Mirzu. Ne, najbolje je bilo med. Tri, kozom. Odsad, dobro. Kronim. I ovo je moj account. Ne igram.
Razni komentari su. Kako ti mi se napravila ova vojska? Znači, ljudi se možda pričam koji su šnice kojem koje ovako. Hoćete tutorial, ja ću tutorial ćete početi. I kad ja to sve namestim, kada je to sve gotovo, viđamo se. Ćao! I evo ljudi, još malo da snimam studio. Vidiš mi to snimam. Znači ljudi, hajmo sad početi. Znači sve je spremno. Jeste i hajmo da napadnemo. Znači moram što pa znam. Znači klip spacim za uveče. Za sad uveče. Znači to što danas sam izbacio, mislim jedan klip. Svaki dan ću pokušati izbaciti po 2-3 klipa. Po 2 ili 3 klipa. Možda ću probati da izbacim i onaj drugi klip Minecraft. Znači probat ću opet da izbacim. Znači vidjet ću. Probat ću znači sve. I probat ću. A znam se da se zeznem. Neću. Znači nek da se zeznem, ali neću, ne, sigurno. Pa ding, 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 ding. Ne. Ja sadim da to potim. Evo ljudi, znači, vidite ko sam našla za čutka na početku. Vidite malo začepljeni nos, popričam loš. No, pričam što je loš, ovdje znam da je bomba. Ako to ćemo se postavljati, da smo radili se upravo. Čak ću opuši ovo, što brže. Gianti. Ovo je bilo Nintendo, što ne htjeli si, što mu rekli si. Vooo. Tih terema. Pustit ću ovdje još jedna reč. Hello Barbarian King. To, idi unutra. Unutra. Zbij. Ajde, brže malo. Dobre. Brže Barbarian King. Da svi na dan hal. Hajde, slušaj dan hal. Ljudi, 5 minuta neću gledati ovo. I što kada mi nastavite ako ste ostavite like, share, subscribe i komentar. I ćao! Ako niste, pogledajte prošli klip.